David Albahari, Nove male priče. Snuždena je moja žena. Moja žena je snuždena, a nekad je, kaže ona, bila toliko spokojna da je noću, kada bi utonula u san, ni pucanje stopa ne bi probudio. Sada pak dovoljno je da zaškripi parket i ona skače iz kreveta i što je najgore od svega, posle dugo ne može ponovo da zaspi. Uverena je da je izgubila neki majušan, ali izuzetno važan deo svoga bića i da više nikada neće biti ista osoba kao pre. Kada je pitam o kojem deliću je reč, ona me dugo gleda i na kraju kaže: "Ti bar znaš o čemu govorim. Šta se praviš mutav?"